nisam znala da imam bilo kakve prelome. Od udarca ja sam osetila da me peče. Nisam znala za prelom. Udarac je bio jak, mislila sam, boli me, ne znam, nešto me boli. Zamolila sam ga da me vozi u bolnicu. Rekla, da, vozim te u bolnicu. Spakovao moje stvari i mene, stavio me u auto i ispustio me 300 metara ispod njegove kuće na seoski put. I ostavio me u mraku na seoskom putu. Ti uspela da dođeš do bolnice? Ja sam zvala prvo hitnu pomoć. Hitna pomoć mi je rekla da ja zvučim sasvim okej i da oni nisu taksi služba, da neće doći po mene. Zatim sam zvala policiju i rekla sam im da sam prebijena. Nisam rekla od strane koga. Oni su mi rekli, ako ne prijavim, neće doći po mene. Normalno, ja sam odmah prijavila, rekla sam ime, prezime, adresa, prebivališta. Nakon čega su rekli da stižu. Ja sam, sad ne mogu da tvrdim koliko sam tačno vremenski čekala, ali sigurno je bilo preko sat vremena. Ipak april mesec. Sama na putu. Sama na seoskom putu, bez osvetljenja. Ja nisam mogla da hodam, niti znam gde se ja nalazim, ja sam tu drugi put u životu.